satanističkom i ustaškom Vatikanskom sudu, Haškom tribunalu. Znajte da nas nije malo. Znajte da će nas biti. Mi smo to znali. Oni njemu ne mogu suditi, jer oni zapravo... I ljudima iz medija poručujem, molimo ih da objave naš apel, ajmo brać, da se prekinu pregovori sa takozvanom državom Kosovo, bilo kakvi će dozvoli da se primeni takozvano integrisano upravljanje administrativnim prelazima, to jest granicama. Da, braći i sestre, tako se vodi ta borba.